Ovo je čuveno vino s juga. Oni po legendi kažu da su Rimljani to doneli još u 3. veku. Ti sećaš kako smo ti i ja sanjali kako ćemo da povratimo imanje, a? Koliko se sećam, ti nisi imao ni za sendvič pre nego što moj tata postao generalni sponsor tvoje ideje za vinariju. Ja sam kriva, jer si ti verovao. Moram da razgovaram. Ajde da čujem šta je bilo s Vukom. Za sve što ti treba. Moj pokojni otac je više puta pokušavao da napravi vino od bagljina, ali mu nijednom ne uspe. Zato mami jeste. To samo znači da ti mama izgleda.